que si noche que te vi dos hombres le lesone que de se premenuvaš sone le lesone. A s desne strane iscrtamo prostor. Koliko imamo pozicija? Ajde, Grožđe, izvolite. Prvo crtamo pauka. Good, Geppetto. Sličicu. Ono iz drugog koraka. Šta smo rekli, šta ide ovde dole? Ovde ovčica. I tu je inženjer pera. Međunarodni žiri Srpskog instituta za javnu diplomatiju u Briselu, Parizu i Strasburu, na čelu sa gospodinom Zoranom Milinkovićem. I ovde ćemo imati sliku hamburgera. Ovde ćemo imati sliku voza. Naravno, ovo nije Leonardo da Vinci, ali... Šta je tu? Ovde je slika Smajlija. Smajlij je asocijacija za Mr. Bina. Cezar. Dajte mu, pomognite da ne zaspi, ako zaspi dobit će otkaz. Pa valjda, Cezare. Cezare, si dobro, Cezare. Cezare, šta ste zavaljali bomboni, šta, ekstazi? To smo već rekli. Ovde slika Gaj Julija Cezara sa lovrom i mečem. Jednog topog dana, usred guste šume, medved ispi medni sok. Uhvati te sovu, s njome poče igrati dok. Čećima, i rekli smo da je Cezar želeo da odmara u hladu borova. Tako. Edo, brudo, desila se čudo, medo, brudo. Šta je Cezar želeo da mu u životu teče? Med i mleko. Mi ćemo ovde iscrtati samo med i ovo su naše čelje.